Mi stvarno sad imamo ovi stari harmonikaša, dobri harmonikaša, ovako, znaš. Ali na mlađima svijet ostaje. Ja bih zamolio Zekirinog sina. Da. Tulje, nećemo stare, nego mlade. Ja bih ga zamolio da dođe, da nam osvira. On je čovjek na... Sad na akademiji, ko Bog da, on osvaja prva mesta. On osvaja titula. Da vam ne pričam koliko i šta, ali on će to sve pokazati sad ovdje. On će nam sve reći. Bi rekao, imate li vi kuću, šta čekate više, ajde. Ali ne mogu, pošto sam gazda. Sjedite još malo.
200 grama urota. Mi po 100 grama skido smo ljudi, ajde šta ti je veš. Poštovani gosti, toliko je to od nas za sve vas. Hvala lepo.